Ajmo do otvorenog bazena. Tamo su radovi krenuli. Radi ova niška firma, koliko znam. Da. Kako ide to, kako gledate na to? Pa za sada sasvim korektno teku radovi. Priprema se za betoniranje ovaj, da kažemo, glavna bazenska školjka. Bili ste i vi kad je su radovi svečano otvorni, dakle, za sada sve teče kako treba. Ja kakvi izveštaje od mog nadzora imam da za sada tamo nema probleme, naravno se će tako i biti i nadalje. Radove izvodi? SIB Invest iz Niša. Da. Kako beše, mnogo je para? Pa oko 300 miliona dinara je ta druga faza, znate da je bila ona prva pripremna faza, pripremni radovi. Ova druga faza je oko 300 miliona dinara. I tu ima podizvođača. Kažu, podeljene su radovi na tri dela. Jedan Nišlije, drugi jedna naša firma, treći jedna naša firma. Vi znate više od mene. U tom sve delu. Znam, da. Pa ne, tako sam čuo. Ne znate ništa? Ne, ja kažem opet, izvođač je prilikom konkurisanja dostavio svu potrebnu dokumentaciju, spisak radnika, spisak mašina i on je dužan da to izvršava.